800 grama mesa od plećke iseći ću na manje komade. Evo ovako ove veličine. Evo isekla sam meso i zatim ću iseći jedan crni luk i 3 čena belog luka. Iseckat ću ih sitno. Iseckat ću i drugo povrće, mladi luk, papriku i šargarepu. Pripremila sam povrće i sad ću iseći na manje komade 3 krompira. I ostalo je još da isečem 2 paradajsa. Pripremila sam čiste tegle i u njih prvo stavljam meso. Zatim dodajem u svaku teglu crni luk, zatim beli luk, zatim dodajem mladi luk, zatim dodajemo šargarepu, zatim papriku, zatim dodajem krompir, i na kraju dodajem paradajz. Sada ću začiniti, dodat ću u svaku teglu po pola kašičice soli. Dodajem bibera, biber dodajte po ukusu. Dodat ću pola kašičice suvog organskog začina. Dodat ću i pola kašičice crvene slatke mlevene paprike. Sada mi treba 2 limuna, preseći ću ih na pola. I u svaku teglu dodajem sok od pola limuna. Birajte veće komade limuna. Obrisat ću vrh tegle. I zatvorit ću tegle sa čistim i novim poklopcima. Treba će mi šerpa, na dno stavljam krpu i unutra ređam tegle. Sipat ću vodu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet, uključujem ringlu i od momenta kada voda proključa kuvaću 3 sata.
I nakon 3 sata kuvanja izvadit ću tegle iz šerpe. I ovako pripremljeno jelo čuvajte na tamnom i hladnom mestu do upotrebe. Ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Ovde sam pripremila osnovne sastojke koji mi trebaju danas za recept. Ovde imam jednu dimljenu svinjsku butkicu i imam pola kilograma šarenog pasulja. I prvo što ću raditi, pasulj ću staviti na kuvanje. Očišćeni i opran pasulj stavljam u šerpu i preliću sa hladnom vodom. Šerpu stavljam na šporet, uključujem ringlu i od momenta kada voda proključa kuvaću 5 minuta. Dok čekam da voda proključa, iseći ću jednu dimljenu butkicu. Ne treba mi cela butkica, isekla sam 2 komada i sada ću iseći na manje kockice. Isekla sam meso i sada ću iseckati crni i beli luk. Iseckala sam i beli luk i sada ću izrendati jednu šargarepu. Nakon 5 minuta kuvanja odnosim da prospem vodu. Ovu prvu vodu bacam i pasulj ću isprati. To radimo da nas pasulj ne bi nadimao. I sada u čiste i oprane tegle sipat ću prvo pasulj. Ja ću vam pokazati u 2 tegle kako da pripremite, vi naravno pripremite više jer je to rentabilnije. Tegle sa pasuljem napunite do pola. U teglu dodajem seckani luk, dodajem rendanu šargarepu, beli luk, i dodat ću mesa koliko može da stane u teglu. Dodat ću začine, dodat ću pola kašičice soli, pola kašičice suvog organskog začina, bibera po ukusu i kašičicu crvene slatke mlevene paprike. Dodat ću posupenu kašiku 9% sirćeta. Napunit ću tegle sa vodom. Sirće nikako nemojte izostaviti jer se u kiseloj sredini ne razvija botuliza. Vrh tegle prebrisat ću sa sirćetom i zatvorit ćemo sa čistim i novim poklopcima. Treba će mi jedna šerpa, na dno stavljam krpu i tegle stavljam u šerpu. Sipat ću vodu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet, uključujem ringlu i od momenta kada voda proključa kuvaću 3 sata. I nakon 3 sata kuvanja izvadit ću tegle iz šerpe. Kada se tegle ohlade, središnji deo poklopca mora utonuti. Tada ćete znati da je procedura uspela.
I ovako pripremljene tegle čuvajte na tamnom i hladnom mestu do upotrebe. Ovako pripremljene mogu trajati godinama. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Prvo što ću raditi, iseći ću 2 pileća filea. Ovako na manje kocke. Isekla sam piletinu i sada ću iseckati 4 štapa celera. Iseckala sam celer i sada ću iseckati 2 šargarepe. Iseckala šargarepu i sada ću iseckati 1 glavicu crnog luka. Iseckala sam crni luk i sada ću iseckati 2 čena belog luka. Pripremila sam sve sastojke i trebaju mi sada 2 čiste i oprane tegle. Prvo ću u svaku teglu staviti belo meso. Zatim u teglu sipam seckani crni luk. Dodajem celer. Dodajem šargarepu. Dodajem beli luk u svaku teglu. Dodat ću kukuruza. I dodajem grašak. Sada ću jelo začiniti, dodat ću po kašičicu soli. Dodat ću pola kašičice suvog organskog začina i bibera po ukusu. Ako tegle želite da čuvate van frižidera do godinu dana, morate staviti kašiku 9% sirćeta. A ako želite tegle da čuvate u frižideru do mesec dana, ne morate stavljati sirće. I sada u svaku teglu sipam vodu. Vrh tegle prebrisat ću sa sirćetom. I tegle zatvaram sa čistim i novim poklopcima. Treba mi jedna šerpa, na dno ću staviti krpu i unutra tegle. Sipat ću vodu u šerpu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet, uključujem šporet i od momenta kada voda proključa kuvaću 3 sata. I evo nakon 3 sata kuvanja izvadit ću tegle iz šerpe. Ovako pripremljene tegle, ako ste stavili sirće, mogu da traju godinu dana i duže na tamnom i hladnom mestu. A ako niste stavili sirće, stavite tegle u frižider do mesec dana. Kada se tegle ohlade, središnji deo poklopca mora utonuti. Jedino je tako procedura uspela. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!